koji faks kad ne znaš šta te zanima? A brate, imaš 18 godina, ne znam kako ne znaš šta te zanima, piši nešto opšte, ono, brate. Znači, jel te zanima ekonomija? To ti je to, ne zanima te, ćao. Jel te zanima IT? Onda nađeš nešto IT, brate, ne moraš baš da upišeš nešto se najviše sviđa. Mislim, ja bih preporučio uvek FTN i te tehničke neke nauke, tu je uvek para. I bit će dobra para naredni 30 godina. Ali ono, brate, znači, ne možeš ti sad kao, ne znam šta da upišem, pa hoćeš upisati medicinu, nećeš, upisati ekonomiju, nećeš, filozofiju, nećeš, pa onda znaš šta ćeš da upišeš, jebemo majku. Sedi malo, razmisli, vidi šta uopšte možda završiš, znači, nije svaki fakt za svakoga. Ja sam upisao ono, ne ono što sam želeo da završim, nego ono što sam mogao da završim, jebi ga. Ja sam teo na FTN, telekomunikacije, ono druže tamo 700.000 matematika. Ja, brate, znao da to nema Boga, da ja to završim, ono, kad mi ne idu matematike. I ja, lepo. Op, na grid, web design, ovo, ono, lakši faks, ima matematika, ali, brate, završit ću ga, nisu teo, studiram 15 godina, jebote. 90% drugova mojih što su bili bolji u mene u srednjoj školi, upisalo je telekomunikacije i nikad nije završilo. Odustalo. I rekao, što, brate, sam ja ludac, studiram 300 godina, da završim, bre. Ću da se ženim, da pravim djecu, a ne da studiram do 35.